pobedu iskreno očekivali nismo, mi smo otišli eto samo da učestvujemo. Mogu reći da je konkurencija bila baš jaka, baš jaka, stvarno je bilo, ima jako puno talentovane dece iz svih kudova, stvarno je bila jaka konkurencija, a deca, i mogu reći da su očekivali, mi iskreno kao koreografi, ja i Liduška Kolar, nismo očekivali, ali deca onako jesu i pitaju jesmo dobili nešto, jel, naravno kao i svako dete, i mogu vam reći da su jako srećni. Koreografiju smo potpisale Liduška Kolar i ja. Planiramo, hteli bi neki celovečerni koncert, neki program da napravimo tu najpre u selu, a za ostalo ćemo videti.